Ajde mi vidimo šta se dešava na našoj sceni, u našoj zadruzi. Jao, dešava se svašta. Ja ne mogu stvarno više da popratim, ali znam da je Luna jutros ili prekjuče otišla do bazena, malo se tu šmungisala u mom rečniku, znači malo se grlila i mazila sa Miljkovićem i čekala je svoj red da ide u kupatilo, a tu je bio i Brandon. Da vidimo sad šta se tu stvarno desilo. Ajde vidimo kako je Luna ujutru čekala da se oslobodi kupatila. A istovremeno nije znala šta da jede, pošto je Marko predložio da naprave nešto, Luki neka jaja, ona je htela musli, ali nisu je doneli. Opšte narodno negodovanje. Jaja s lukom da napravim. Ja ne mogu to da jedem. Ne jedem se. A što se jede? Ja bi neki musli pojela, ali nema. Ni jogurt. Nemaš više? Nisam ga ni imala sam, to mi je ostalo još onda kad si mi ti kupio u prodavnici. Nisi sad kupila, nisi? Naručila sam, ali nisam dobila. Nemam na čemu da legnem. A lezi na ovom, evo, ja ću da priučem na fotelju. Što vidim da im kakav je liceo. Raspored. Da. Da perem kosu, znaš da mi na suncu bude onako lepo. Ma da. Pa dobro, nije ti toliko lepo ti je kosu i sad. Prljava mi je ljubav, onda je prljava. Glava me boli više od kad vezujem, znaš, ko ne valja. Pa ako ide, ja. Ne valja kad imaš jednog radnog to ko da vezuješ rep. Znaš, kad će da me boli ovdje. Idi onda. Idi što pre onda. I love you. I love you. A slobodan WC? Ej, tamo. Jadan moj meda. Također danas ste me malo pitali da napravim nešto malo drugačije od zadruge. Pitali ste me šta ja to jedem za ručak. Za ručak pokušavam da jedem stvarno healthy, da uglavnom su to neke salate, ja pravim te salate kad sam kući. Evo jedna od tih salata, da vam pokažem šta ja stavljam u svoju zelenu salatu. Pošto sam ovdje u Beogradu i ima svežih, na pijaci ima svežih povrća i svežih voća, naravno. Ja sam uzela salatu, svežu salatu i stavila malo sira, malo ovoga, malo onoga, ali ajde da mi ja to pokažem. Znači ja prvo isackam salatu, sklonim ovaj ovdje deo, naravno. Malo nije baš easy da se slika dok se ovo radi. I ovdje naravno operem salatu. I onda ja u ovu činiju stavim malo ulja. Znači to je ulje od suncokreta. Malo ga ovako pomešam. Pa onda u to ulje stavim malo soli. Onda stavim malo crnog bibera. Ovako. I onda malo stavim limun. Ovako limun. Dobro
promešam. I onda stavim salatu. I kako stavim, onda je tako malo okrećem da zahvati malo ovo ulje i malo ovaj soj, biber. I opet tako uzmem salatu i okrećem u toj činiji, tako. Na kraju dodam još malo limuna. I to se sve promeša rukom. Naravno, ruke sam oprala. Onda ću u salatu dodati malo paradajza ili već bilo koje povrće koje imam. Tako da nekad stavim malo i piletine, ali danas mi se baš ništa ne jede od mesa. Pa ću ja samo tako da napravim tu salatu. Tako. I to dodam u salatu. To dodam u salatu. Opet se to malo promeša. Znači ja ovdje imam sada bademe i lešnike. I sad, pošto su oni malo veći, za salatu treba da budu malo manji, ja ću da stavim to u ovu kesu, ovako. U tu kesu. Da malo iskuckam to s jednom šoljom. Da budu onako malo mekši. Samo pazite, nemojte mnogo da pritisnete da ne napukne šolja. Znači samo onako malo. I sada te bademe koje su ovako malo iskuckali ću da stavim na moju salatu. Ovako. Tako. I onda dodam malo sira. Stavit ću preko ove salate. I to se onda taj sir, tako super. I na kraju iz ove šolje u kojima ima malo brusnica, samo malo stavim brusnice, malo da se zasladi. Onda ja to promešam. I to je to. Ne treba da stavljam ulje jer sam stavila ulje još na početku. I to je, ta salata je upilo. Svo to malo ulja što sam ja stavila sa malo bibera i malo soli. Znači to je salata super. Sa lešnicima. Sa paradajzom. I to je to. To je salata koju jako volim i koju jedem često. Da, salata je ispala super. I brusnice. I to mogu da pojedem sa hlebom ili bez hleba. Zavisi kako mi se ćefne tog trenutka. Eto, to je ta salata koju sam ja pripremila danas za ručak. Uglavnom takve salate jedem za ručak, ponekad i za večeru. I to je to!